Ajmo dalje. God se tržan o elitnoj prostituciji. Zna muškarca koji se bave najstarijim zanatom. Brate, ne znam kad sam ovo izjavila, ko zna iz kog je to konteksta izvučeno. Zato što ti, znaš, te kao senzacionalistički pristup prostituciji. Prvo, u našim medijima se prostitucija promoviše. Najčešće zbog toga što jedan deo tih ljudi koji su u novinama se bavi, kako bih rekla, pimp poslom. I najčešće od tog profita koje te žene koje se pojavljaju u novinama, bave se prostitucijom, ostvaruju, 1% ide ljudima iz medija. Da, rekla sam, negirajte me, odnosno osporite ako nisam u pravu, znamo svi šta radite. Prema tome, ta fora kao zoveš pevače, glumice, da komentarišu nekog lika kome su našli katalog prostitutki, fuck off! Zato što se redovno promoviše degradiranje žena, pa i sada i muškaraca, kroz medije, na način da se o njima pišu jezive stvari, objavljuju se jezive fotografije iz raznoraznih realitija. Prema tome, nemoj da morališete lažno ovde, jer prostitucija je nešto što postoji legalizovano u mnogim zemljama. Postoji u Srbiji, postoje razni nivoi prostitucije. Prema tome, ako hoćete da je iskorenite, onda prvi prestanite time da se bavite. Pa onda možete da morališete i onda, znaš, to kao što se tiče morala, morala sam, od toga mi je muka. Nemoj da me zoveš da komentarišem prostituciju, jer se prvo time nikad nisam bavila. Poznajem mnoge prostitutke. Šta znači kad kažeš što poznajem mnoge prostitutke? Pa poznajem žene koje se bave time, nisu javne ličnosti. Dobro. I moram da ti kažem, to je krvav posao, težak posao, ja ga ne bi radila nikad u životu. Ali ima žena koja se time bave. Ne mislim da je to niti časno, niti nečasno, to je nečiji izbor. Mislim da ne bi bilo loše da se legalizuje i mislim da je izuzetno ružno anatemisati samo žene koje se time bave, a u isto vreme ne osuditi ljude koji koriste njihove usluge, jer bez jednih nema drugih i obratno. Znači, da, poznajem i muškarce koji se time bave. Nemoj da se lažemo. I sve više muškaraca koji se bave elitnom prostitucijom. A zašto je to god tako? Pa zato što je došlo, pa mislim, zato što smo moralno posrnuli, zato što je jedno dekadentno društvo preuzelo sve sfere života. Ja nisam neka sad tu vernica, neki moralista. Ja stvarno smatram da ono što kažu sve što je ljudsko nije mi strano. Ali sa druge strane, mora postoji bre neka granica. Mi smo preterali u svemu. Toliko imamo svega da je sad to sve otišlo u potpunu dekadenciju i jednu bahatost, jedno nezadovoljstvo. Ljudi su nezadovoljni iako imaju sve što požele na ovom svetu. Kako komentarišeš kada ljudi sa strane kažu da je na estradi najveći broj, najveća prostitucija? Ma da, kako da ne. Kako to stalno komentariš? Aj bre, da ti kažem nešto. Ja imam druga koji su, jednog prijatelja koga su vodili, pošto je, kako bih rekla, u kolicima je čovjek od malena. I onda su ga vodili kad je za jedan rođendan, vodili su ga na seks plaćeni. Pa vidi, među tim ženama ima studentkinja, kasirki, radnica, žena kojima muževi znaju da se time bave. Prema tome, da prestanemo, cut the shit off, mislim, prestanite sa sranjima, nemoj da se lažemo. Ima prostitucija u svim sferama života. Za mene je prostitucija ne samo kad dobiješ keš lovu, nego i kad svoje seksualne usluge pružaš za uzvrat da profitiraš poslovno. Mislim, to je sve prostitucija. Jel se družiš sa njima? Pa ne, zato što nije to, kako ti kažem, ali poznajem neke žene s kojima sam i muškarci s kojima sam skroz okej i koji ne kriju da se time bave. I kako ti kažem, oni su vrlo pošteni u tome, jer tu postoji suma, to toliko košta,
Mnogo su gore ove koje, i ovi koji su u fazonu, ne, ja sam strašno, pošto ja čekam princa na belom konju. Čekam pravu priliku. Sugar daddy ili sugar mommy. Dobro, Gordana, ajmo dalje. Ajde. Veličina nije bitna. Goca Držan frapirala sve izjavom. Razvezla jezik u vrelim akcijama i spavaće sobe. Ti si neko ko jako rado priča o seksu. Ne pričam rado, nego ne vidim... Ne rado, izvini, nego neko ko priča bez zadrške o seksu. Pa ja ne vidim šta je tu problematično. Jer veličina nije bitna, Goca? Molim, prvo nisam to nikad izjavila. Mislim da je veličina vrlo bitna. Zašto je bitna, Goca? Zato što muškarcima, koliko god da imaju tih centimetrića, nikad njima nije dovoljno, ne nama, nije do nas. Mislim da i muškarac koji ima ono spolovilo od 25 centimetara je u fazonu. Brate, kad imao još 2 centimetra, ono u fazonu sam, daj bre, druže. Mislim, kapiraš? Mislim da muškarci s tim imaju najveći problem. Žene, ako smo već kod priče o ženskoj seksualnosti, ženska seksualnost je daleko komplikovanija od muške, ali ženama nije to potrebno. Mislim da je muškarcima mnogo potrebnije da su sigurni u sebe ako imaju pišu koja nije 12 cm. A ženama je dovoljno mnogo manje. Koliko je dovoljno ženama? Nemam pojma. Ženama nekad nije ni potreban penis. Mislim, često nam nije potreban. Što znači da možete... Welcome news! Što znači da je nekad bolje samo zadovoljavati se, jel? Pa ja mislim da i za muškarci to nekad bolje nego mećati u svašta. Zato što danas prete raznorazne... Prvo da pričamo o higijeni, da pričamo o raznoraznim bolestima koje haraju, a muškarci i dalje ne stavljaju kondome bez obzira na to što se o tome priča i što treba. Zašto? Zašto kažu da je, mislim, okej, lepše je seks bez zaštite, ja se slažem. Pa dobro da, ali kad imaš stalnog partnera u koga si koliko toliko siguran, mislim, da. Ali, generalno, ako menjaš često partnere i ako nisi siguran u svog partnera da te ne vara, mislim da je ekstremno bitno da stavljaš kondom. Jer, kako ti kažem, mislim, nekada mi kad smo bile klinke, najgore je bilo da ostaneš trudna, razumeš? A danas je to najmanji problem. Danas ima toliko drugih problema higijenskih. Ajde krenemo od HIV-a, pa preko HPV-a, hlamidije, ureoplazme do nekih infekcija kondiloma itd. Međutim, o tome se retko gde priča. Deci se ne objašnjava da kada stupaju u seksualne odnose postoji jedna određena procedura koja mora da se zadovolji. I to je ogroman problem. Naš klinci sve uče, mislim, sa porno sajtova gde nije baš sve objašnjeno tačno i verno. Koliko je seks bitan u vezi, u braku? Seks je bitan u svakoj vezi. Kažu da prvi problemi u braku se osete zapravo u seksualnom životu. Ne znam, mislim da je seksualni život vrlo važan, ali nije primaran, ne sme da bude seks nešto oko čega se sve vrti u životu. Jasno. A lepo ti objašnjaš. Molim? Pa naučila sam.